Svečanim koncertom sinoć je u izdvojenom odeljenju u Topoli obeleženo 38 godina postojanja osnovne muzičke škole Petar Ilić. Danas će biti održan koncert u velikoj sali muzičke škole. Prema rečima Branka Nikolića, muzička škola, odnosno nastavnici i učenici zaista imaju čime da se ponose na dan škole. Pa tako, evo, mi kako koja školska godina se završi, budemo zadovoljni tim postignutim rezultatima i eto, imamo uvek neku želju da to svake naredne školske godine bude bolje i za sad uspevamo u tome. Evo, znači, kao što ste rekli, juče je bio koncert u izvojenom odeljenju u Topoli, u sali kulturnog centra, ali i moram da napomenem da i dan pre toga, znači imali smo još jedan koncert, imamo više koncerata mi u okviru, da kažem, te proslave dana škole, znači u sredu je bio i koncert klavirskog odseka i večeras je, da kažem, ta glavna proslava u 17 časova u velikoj sali muzičke škole biće održan koncert povodom dana škole. Ko će sve nastupiti i šta će imati roditelji i gosti prilike da čuju? Pa nastupit će učenici sa svih odseka i to će pretežno biti učenici koji su osvajali nagrade i to na, da kažem, nekim najvećim takmičenjima, pretežno učenici koji su nastupili na republičkom takmičenju na festivalu Zajednice muzičkih baletskih škola. Naravno, bit će i drugih učenika i po prvi put, pošto od ove školske godine je počeo i novo odsek sa radom, to je odsek za udaraljke i imat ćemo prilike da čujemo i učenike koji su ove školske godine počeli da uče udaraljke u našoj školi. Svaka nagrada je važna, a čini mi se da ste vi došli do jubilarne brojke 100. nagrade na takmičenjima. Jeste, da, pa eto, prošle godine smo imali negde oko 70 osvojenih nagrada, ja sam mislio to neće biti šanse da se ponovi, to eto, ta godina se desila tako da je uspešna. Međutim, demantovali su me i nastavnici i učenici, zaista su bili vredni i veoma uspešni, tako da ove školske godine za sad, ne znam, u naredne dve nedelje možda će još neko nastupiti nekom takmičenju, ali za sad ravno, znači okruglo osvojeno 100 nagrada. Hajde da izdvojimo neke. Pa eto, ono što mogu da napomenem to da na republičkom takmičenju učenici su, imali smo 12 učenika prijavljenih, od toga 11 učenika je osvojilo nagrade, jedno dete je pohvalu osvojilo, na festivalu Zajednice muzičkih baletskih škola imali smo dve visoke prve nagrade, drugu i treću nagradu, tako da ukupno u generalnom plasmanu kao škola osvojili smo prvu nagradu, to moram da napomenem da smo to uspeli već da uradimo drugu godinu za redom i ja se nadam da će to postati, da kažem, praksa. Nadam se da će i naredne godine, eto, mislim, očekivanja naravno rastu i eto sad očekujemo da svake naredne godine da se ponovi taj uspeh koji smo postigli ove godine. Koliko učenika broji ova škola sa izdvojenim odeljenjem? Pa imali smo na početku upisanih 405 učenika, jedan broj dece je odustao umeđu vremenu, ali eto, imali smo i prijemni ispit, tako da vidjet ćemo sve kad se sabere na kraju, trebalo bi da i naredne školske godine imamo još veći broj učenika u narednoj školskoj godini. Koliko odseka i da li će biti novi odsek naredne školske godine? Pa neće. To zadržavamo ove odseke koje smo imali. Imamo harmoniku, violinu, gitaru, klavir, klarinet, flautu, solo pevanje i, kao što sam rekao, od ove školske godine odsek za udaraljke. To je 8 odseka. Za sad je to, vidjet ćemo. Mislim, moram malo da sačekamo, ne može svake godine se otvarati nov odsek, treba malo i sagledati realnu situaciju, koliki je broj dece generalno na teritoriji opštine Aranđelovac, znati sami da taj broj nekako, da kažem, i pada iz godine u godinu, tako da jednostavno i mi moramo se prilagoditi time da jednostavno neke naše želje uskladimo sa mogućnostima. Kakva je pokrivenost stručnim kadrovima? Imamo nastavnika, znači već godinama unazad, stručnog kadra imamo, eto, sve češće i češće imamo naše bivše đake da počinju da rade u školi, eto, na naše veliko zadovoljstvo. Da li je bilo nekih investicija između proslave dva dana škole? Pa, najveća investicija je bila to, naravno, zahvaljujući opštini Aranđelovac, ja moram da napomenem, eto, da nije bilo njihove podrške i razumevanja, mi ne bismo mogli ni da otvorimo nov odsek. Oni su nam dozvolili ta sredstva za kupovinu instrumenata, ti instrumenti su jako, jako skupi, eto, i jednostavno, zahvaljujući stvarno njihovoj dobroj volji, mi smo imali prilike da i da otvorimo taj ceo odsek, tako da to je, da kažem, najveća investicija koja je bila, eto,
vidjet ćemo. A u planu? Pa u planu, imamo dosta toga u planu. Vidjet ćemo koliko je šta realno. Eto, želimo i mi da adaptiramo malo prostor, da rekonstruišemo malo i potrebna nam je rekonstrukcija i krova i prozora. Krov nam prokišnjava, prozori, većina prozora čak i ne rade, ne mogu ni da se otvore, a i loše i dihtuju. Eto, tako da je to generalno najveći problem trenutno koji imamo. Iza nas je i skorašnje takmičenje na krilima Nota. Kako su se pokazali učenici? Pa, mogu vam reći da su u finalu bili jako, jako dobri. Jako neizvesno je bilo do samog kraja. Mislim da su, eto, možda u polufinalu im je učenicima možda bilo malo i teže iz razloga što je, potpuno da kažem, možda malo njima nepoznato bilo šta će se raditi, kako će sve to izgledati. Tako da su se u finalu škole koje su se plasirale mnogo, mnogo bolje snašle i zaista deca su pokazala zavidan nivo znanja. Ko je pobednik takmičenja? Na takmičenju je pobedila osnovna škola Milan Ilić Čiča. Moram da napomenem da smo mi obezbedili medalje za sve učesnike i pehare za prvo tri plasirane ekipe, a za školu koja je pobedila, znači za osnovnu školu Milan Ilić Čiča, uspeli smo u dogovoru sa opštinom da, znači opština je obezbedila sredstva u iznosu od 120.000 dinara za opremanje muzičkog kabineta, tako da, eto, mislim, školi će dosta to značiti i deci, jednostavno, eto, velika zahvalnost stvarno i opštini Aranđelovac koja su uključila i podržala ovo naše takmičenje, eto, koje za godinu dana smo uspeli da od te neke ideje koja je zaživela kod nas, da sve realizujemo, da uradimo i pravilnik i da se organizujemo, da napravimo i igre kakve će biti, da uključimo, eto, skoro sve osnovne škole. I jednostavno, eto, vrhunac je sav tog nekog rada bio u subotu, 25. maja. I, eto, generalno, utisci su jako, jako pozitivni, sve to lepo delovalo. Naravno, imamo tu možda na čemu još da poradimo, da razradimo, da vidimo da, eto, ako budemo u mogućnosti da i to takmičenje ne bude da se održalo samo ove godine, da i to da preraste u praksu. Isto, takođe, moram se zahvalim još jednom, nismo mogli sami sve da organizujemo, imali smo veliku podršku i pomoć od Centra za kulturu opštine Aranđelovac, koji je, to kada kažem, i realizovao sa nama ovo takmičenje, i od plesnog studija RMP.